Vaterpolisti Naisa predurili su preko glave još dva kola u regionalnoj A1 ligi. Ovoga puta bodove iz Niša odnele su crnogorske ekipe. Niški tim prvo je u četvrtak poražen od ekipe Podgoričke budućnosti sa 14-9, da bi u nedelju u nešto neizvesnije meču protiv Katara iz Kotora opet gosti slavili sa 16-15. Duel protiv ekipe iz Kotora bio je pun preokreta. U pojedinim delovima viđena je i rezultatska klackalica koja je na kraju prevagnula na stranu crnogorskog tima. Gorak ukus posle poraza ostavlja i činjenica da su domaći u par navrata imali prednost od 3 gola, pa čak i mogućnost da je uvećaju. Imao je Nais narodski rečeno protivnika u šaci, ali su ga greške, nedostatak koncentracije i loše odluke omele da dođe do cilja i upiše prvu pobedu. Sa druge strane, ekipa Katara uspela je da iskoristi svaku grešku domaćina i naplati sve njegove propuštene prilike. Imali smo do polovine četvrte kontrolu u rezultatsku i u igri. Par grešaka su kaznili i preokrenuli nas. Mi nismo posle imali snage da do kraja, ajde da kažem, da se vratimo rezultatski. Tako da, eto, rezultat je takav. Mislim, cela utakmica je bila neka klackalica u serijama, golovi, mi 2-3, pa oni 2-3, mi 2-3. I, eto, ne znam, ostaje žal jer smo mogli. Još jedna utakmica u ovoj sezoni gde smo imali i šanse, i realno, i samo je trebalo da završimo kako treba, ali, nažalost, nismo imali dovoljno iskustva za to, nismo imali dovoljno strpljenja u nekim situacijama. Tako da smo kažnjeni s te strane. Mi smo 2 puta ispustili prednost od 3 gola, znači nije jednom nego 2 puta, da kažemo. To nam se dešava već od početka sezone, ovo nam je 5. utakmica gde mi imamo ogroman pad u 3. četvrtini. Morat ćemo da u narednom periodu poradimo dosta na toj fizičkoj spremi, da se dignemo što više psihički, jer očigledno da tu nešto ne štima kako treba, pogotovo kod nekih igrača od kojih se očekuje da jel tako, nose ovu ekipu mladu, da kažemo, morat će malo više da se potrude i rade u narednom periodu. Utakmica protiv Partizana na otvaranju sezone, kada je Nais minut do kraja imao 2 gola prednosti, pa zatim izgubio, kao da je odredila dalji tok sezone. Tu se već videlo posle Partizana da smo malo psihički pali posle tog. Mislim, to je bila, moglo je da se otvori sezona i ovako i onako. Mi smo eto tako otvorili malo nesrećno, što nije u sportu, ajde da kažemo, popularna reč, ali eto, nismo uspeli posle psihički da se vratimo u narednim utakmicama, sad se polako dižemo opet, pre svega na tom mentalnom planu, ali ovo je pokazatelj da nešto nije u redu, znači da mi imamo uvek prednost da vodimo, da gubimo, da padamo, znači to najviše ćemo morati da radimo na tom sebi. Do kraja godine ekipu Naisa očekuju još 2 gostovanja i to na severu Srbije. Izabranici Stefana Lukovića prvo će odmeriti snage sa Vojvodinom, a zatim i sa Zrenjaninskim Proleterom.